Bog ekipa, ja sam Ivan i danas je sa mnom Andrea! S kojeg kanala? Vivendi! I što danas snimamo? Video! Danas snimamo Dirty Truth or Dare Broj 4! Broj 4, znači jebote 4. Što psuješ? Ovo je Dirty video, tu je dozvoljeno apsolutno sve. Sad ćemo brzo krenuti, već smo uigrani zato jer smo snimali sad treći dio i sad smo na četvrtom i možemo odmah ići dalje u biti. Ovo smo zagrijani. Jesi li spreman? Da. Ja imam najbolje izazove za tebe. A daj, ajde. Ja ne znam šta je s tim kondomima danas. Da, ne uopće, nisam ih sama postavila svaki. Ups. Da. Ali moraš nazvati petu osobu u imeniku i pitati u kojeg su okusa plavi kondomi. Okej. Peta osoba u mom imeniku. Jedan, dva, sam sam danas. Čekaj, moram te pitat nešto. Halo? Ej, Bog! Ćao! Šta ima? Iznenađenje. Bome, tek kad čuješ kakvo pitanje imam za tebe, to će ti biti iznenađenje. O moj Bože, snimaš neki video? Ne? Ne? Ne, nikad, ja nikad ne snimam videa. Da. Ozbiljno ti kažem. Imam ti jedno pitanje za tebe, jako važno. Ajde, slušaj. A moraš mi biti iskrena, moraš mi pomoći. Dobro. Znači, kojeg su okusa plavi kondomi? O moj Bože. Jel to ti pored tebe? Jesam! Ne znam, Ne znaš. ne. Mogu da lupim, ali ne znam. A probaj lupit. Ne znam, pasta za zube. To može. Odličan odgovor. Hvala ti puno, znači, Nema da će. odgovor za 10. Šok. Ljubim vas. Ajde mi tebe, uživaj. Ljubim, ja. Bog. Idemo dalje. Da idemo dalje, čekaj, sad si ti meni izvlačila. Da. Ok, sad ja tebi izvlačim. Ajde, izvlači mi. Pa tako si rekao! Hajde, izvlači mi. Ali ti si to rekla takvim tonom da više ne znam šta bi trebao izvlačiti. Pa ne znam, ono što misliš da bi trebalo. Stavi Ivanu ruku u gaće. O, molim te. Da. Znači, on je pisao ove izazove i on hoće da ja njemu stavim ruku u gaće. Da, predobro. Okej, Okej. u redu. A ovo nije fair. Znam da te ovo ne usrećuje, ali ovo- tako si rekao. Ovo se rekla moje bokserice, ali ovo nije... Ajde, stavi mi ruku u gaće. Moja ruka je već bila u... Ali ne u ove... Šta? To ne. Koje? Ne. Ja sam ostao jako razočaran nakon ovog izazova. A dobro, ja se nadam da ću poslije dobiti ruku u gaće. Molim! A daj! Znači ona je tako vještica. Možda nisi dobio ruku u gaće, Oh! ali ćeš zato dobiti led u gaće. Ajmo. Nemoj puštat. Gledam pod idu! Ne. Daj! Gledam podu su sve jebo. A daj! Andrea, to su one hlače.
Hoćeš mi staviti od iza? Hajde. Ma to je mi procurilo niz guzdole sad. Ma šta? Aha. Ovako, neka Ivan štrcne Andreji vodu u usta. Vodu. Vodu. Trebalo je pisati nek Ivan štrcne Andreji tekućinu u usta, pa smo mogli barem mlijeko staviti. Ovo je bilo progutalo. Ok, znači ne pitate zašto ja imam ovo u stanu, ali može mi poslužiti za štrcanje, tipa... Ok, to vidi na kameri. To bolje štrca ako makneš ovu iglu. A da. Da, izgleda manje scary. Izgleda manje scary. Prank. Ja trebam naciljati Andrej ovo usta. Nemoj prejako. Neću prejako. Sad ćemo vidjeti koliko dobro ciljam usta. Jel je to? I još jedan za Andreju, ovo je ujedno i zadnji za Andreju. Sve me strah, sad je napaljam neki. Danas s izazovima. Dodirnite se jezicima. Molim! Ja sam progutala prvo svoju razliku. Ja sam progutala prvo svoju razliku. Kako ti je bila? Ludo i ne sam bolja. Kao svaki put. Ok, zadnja istina, izazov, šta li je već. Pitanje. Jel ti se ikad sviđao netko od tvojih pratitelja? Je. Pa kad sam ti ja pratitelj. Da, I ekipa, lagano smo došli do kraja videa. Pa nije baš bilo lagano. I ekipa, to je bilo to od videa za danas. Pretplatite se na naše kanale. Pogledajte prvi, drugi, treći dio ukoliko niste. I to je bilo to od nas za danas, imaš li nešto za reći? Da, ako želite peti i šesti dio, pišite nam to u komentare i lajkajte ovaj video. Mi se vidimo u sljedećem videu. BUM!